Ma mrzi da ustanem. Jao. Ma mrzi da ustanem. Kad bi sam postojao neki način da ustanem, a da ne ustanem. Aha. Ovo niste očekivali, a? Batwoman. Spretne žene se uvek dočekuju kao mačke. To je uvek bilo i biće. To sam izmislila sama, ali imam veze. Nego da se ja malo uozbiljim. Novi dan, nova ja. Rekla bih jutro, ali kada ja ustanem, to je drugim ljudima, odnosno normalnim ljudima, već dan. Pa dobro. Nego da mi pogledamo kakvu dijagnozu nam je vreme priredilo za danas. Depresija. Depresija. Šizofrenija. Sad sam malo preterala. Nemojte mi zameriti. Što volim ovako da bacim neku poricu pa se ismejem samo i sebi. Subotica danas maksimalno stepeni 18 sa mogućnošću sunca. Novi Sad 18 stepeni maksimalno, takođe možda provjeri sunce, mada čisto sumnjam. Beograd, odnosno naš glavni grad, 16 stepeni, evo pušta nešto na nas, a sad šta pušta, to nemam pojma, to neka ostane misterij univerzuma. Čačak takođe s misterijom univerzuma, 15 stepeni, Kragujevac 14, Negotin depresija sa 17. Niš 13 stepeni maksimalni, sve sa mogućnošću padavina, kao što vidite danas širom naše zemlje. Momci će biti jako tužni i besni, zato što neće više moći da posmatraju devojke u suknjicama, u skin haljinicama, kao što su navikli u proteklih meseci, već će nas gledati sa kišobranima i kabanicama. Užas. Nego, da mi pogledamo prognozu za narednu nedelju. Beograd i imamo četvrtak sa 11 stepeni minimalnih i 16 stepeni maksimalnih. Opet s jednom misterijom nešto pušta, da li je to vetar ili kiša, sve jedno to ide jedno s drugim, tako da nama ništa ni ne znači. Petak, nadam se da će biti sunce, 9 stepeni minimalnih, ujutru ćemo se smrznuti sa 19 stepeni maksimalnih. Subota, u subotu će ljudi da pukne gas. Što je u našoj zemlji i opšte poznato, to tako uvek ide. 21 stepen maksimalnih, puko gaz. Gde ću to reći na televiziji? A kako bi ja sad stručno rekao, ljudi, puko gaz? Entuzijazam. Evo, ljudi će biti puni nekog entuzijazma u subotu i u nedelju. Jel može tako? Dobro. Jel li gledate prognozu ili mene? Ja kao pitam, znam. Dobro, ponedeljak, 14 stepeni minimalnih i 19 stepeni maksimalnih. Takođe, nebo će biti oblačno, ljuto, besno, šta god. Moje ime je Tijana Gajić, vi ste gledali Vremensku dijagnozu. A pesmu koju ćemo slušati danas, da, zaboravila sam da napomenem, ja sam Batwoman danas. A pesmu koju ćemo slušati, jel može odrasti i Relje Genge? Ljubim vas. Uživajte, momčići, i dane. Ćao. Mama ni mala genge, juz mi nešto bolje, popali neće tebe, daj spusti te pištolje, mala bir sa mnom legne i proba nešto moje, zapalila bi negde da ni mame non stop zove, a družen je sve uživ.